sam pre godinu i po, skoro dve dana, upravo o onom, o toj najvećoj pošasti, da ne izgovaramo ime, pošto će vam i ovako onako ugasiti kanal. Rekao sam vam da će to biti kompatibilno sa tim naučnim dostignućima koje se zovu ovako. I imat će 32.000 različitih komandi. Znači, nemojte da vas lažu i prave budale od vas. Znači, naučnici su pre 5-6 meseci rekli da imamo preko 12.600 mutacija. Nisu to nikakve mutacije, to su komande koje se izvršavaju na osnovu tog savremenog tehnološkog otkrića.